A reci mi, da li vidiš da neko ima potencijal da postane zvezda od mlađih pevača, nevezano od takmiča, znači van takmiča, da, današnje scene? Kako mislim? Na današnjoj sceni. A Zorana Mićanović, sigurno. To je iz prošle sezone koju sam izvukao, ona nije ni u finale ušla, ali ona je prva pesma koju smo napravili, Sikter 20 miliona, sad za par dana izlazi nova, koje smo dali naziv Poljubi me kad sam. Kad ćete da nam otkrijete nastavak? Neka pogađaju kako ide kraj. Reci mi šta... Kad ćete da nam otkrijete nastavak? Naslova? Kad bude izašla pesma, a ona će vrlo brzo, pred kraj ove nedelje nebeca. Ja mogu i ja. Jedna stvar koju morate da uradite do kraja života. Znate da imaju onu listu, ja želim da skačem iz aviona, ja želim ovo, ja želim ono. Šta vi morate da uradite? Moram da napunim sam kuće. Zanimljivo. Sam ili gramom, naravno. Postoji li neka rečenica u srpskom jeziku koja je vama najzanimljivija? Znači, ima ih mnogo. Favorit je trenutno na jednoj Instagram stranici, ona Bog te ubio da te ne ubije. Šta god ona značila. Imate vi tako neku koju koristite ili vam je zanimljiva kad je čujete? Pa ne, znaš, naša je čuvena ona da komši umre krava. I to, ja to mrzim. Dobro, recite mi, postoji li neki mamin, baki, nebitno, neki stari recept koji vam je olakšao život? Znaš šta, ja volim proje. Na, i ima dve vrste proje. Ima jedna koja je onako crnogorska, koja je tanka i onako bez bilo kakvih, onako tvrda, bez nekih aditiva i to sve. A volim i ovu koja je onako učestalija, koja je više kao neki mamin. Ali ima nešto za prehlade, za, znate ono što se prenosi s kolena na koleno, to prokove i sovi? Da, naravno, beli luk. Beli luk, ja sam apsolutni fan belog luka i baš sam pričao sa jednim prijateljem i rekao sam, počeo sam da jedem uveče samo zato da bi jeo belog luka. A on mi kaže, pa dobro, ja isto to radim, ajde reci mi kad si zadnji put bio bolestan. I stvarno ne mogu se setiti. A šta kažeš? Tako da verujem da je beli luk bela magija i da ne tera samo vampire, nego sve loše. Okej, a šta kažeš ženu? Spava u drugoj sobi. El, savjetujete i kandidate sada, pošto moraju da čuvaju i kandidati grlo i imunitet, je li njih savjetujete da jedu belog luka? Pa, znaš šta, savjetujem, ali to je individualna stvar, da, ne možeš da jedeš bel luk pa da izađeš u klubu već, znaš, da beže svijeta. A nekad su bile one fore, kao popiješ živo jaje, da bolje pevaš i tako dalje, da li imalo tako neke dešavanja? Pa, sigurno ima, to je neki kao gel od... Pa, znaš šta, ima svaki put kada neko, pogotovo na primjer ovih zadnjih sezona, non stop su ili prehlađeni ili bolesni, ne, to bila korona, pa nekako imunitet im je pao, tako da smo stalno koristili sve što je od ono, od gelusilaka do svežih jaja, beli luk. Sve živo. Ja imam još jedno pitanje. Da li se plašite promaje i da li isključujete bojler ili verujete u neki drugi naš mit? Znaš šta, ja mislim da je promaja jako opasna, zato što može da izazove facijalis, upalu nerva lica, i to su stvarno ozbiljni problemi koji jako dugo traju i ti nervi se jako sporo obnavljaju, odnosno i regenerišu, tako da ja mislim da se treba čuvati od promaje, ali ne treba od toga praviti, znaš, ono, svež vazduh i svež vazduh.